Dame i gospodo novinari, direktor Srbijagasa Saša Ilić i predsednik upravnog odbora Gasproma Aleksej Miler potpisat će sporazum o saradnji u realizaciji projekta izgradnje gasovoda za tranzit prirodnog gasa preko teritorije Srbije. Председатель правления открытого акционерного общества «Газпром» Алексей Борисович Миллер с российской стороны, исполняющий обязанности генерального директора государственного предприятия «Сербиягаз» Саша Ильич с сербской стороны, подписывает соглашение о сотрудничестве между открытым акционерным обществом «Газпром» и государственным предприятием «Сербиягаз» по реализации проекта строительства газопровода для транзита природного газа через территорию Республики Сербия. Mesec dana posle potpisivanja važnog sporazuma o saradnji u oblasti energetike, u energetskom sektoru u Moskvi, mi idemo dalje kada reč o ovom delu saradnje, potpisivanjem danas sporazuma između Srbijagasa i Gasprom eksporta. Time se pokazuje jednostavno i uz ovu saradnju koja se odvija u političkoj oblasti, da je saradnja između Rusije, Ruske federacije i Srbije doista više nego svestrana. Dogovorili smo se da zajedničku politiku koju su Rusija i Srbija do sad vodile, kada je reč o odbrani teritorijalnog integriteta Srbije i kada je reč o odbrani temeljnih načela međunarodnog poretka, odbrani Kosova, Rusija i Srbija nastave. To znači da za nas, za Srbiju, lažna država na teritoriji Srbije ne postoji, da su sve odluke protivpravne o osnivanju takozvane nezavisne države Kosovo poništene i da će Srbija učiniti sve da svoju jurisdikciju, svoje prerogative ostvari na Kosovu u odnosu na sve lojalne građane Srbe i nealbance na Kosovu. Mi ćemo se boriti da se ova odluka poništi u Savetu bezbednosti zajedno sa Rusijom i svim drugim državama u svetu kojima je na srcu poštovanje temeljnih načela međunarodnog prava, a ne njihovo gaženje. I uveren sam da stabilizacije u regionu i u svetu nema sve dok se ova odluka ne poništi. Mi smo ohrabreni čitavim jednim pokretom u svetu za odbranu temeljnih principa međunarodnog prava, pre svega principa poštovanja teritorijalnog integriteta i suvereniteta postojećih država, jednog pokreta u kojem su u ovom trenutku mnoge države u svetu, mnoge organizacije u svetu.